Mi smo ove godine obećali da ćemo skratiti listu čekanja i evo na početku godine već to radimo. Pre neki dan smo obišli privatni vrtić koji će ugostiti 150 dece. Sada u prostorijama Pedagoške akademije otvaramo dva odeljenja koji će blizu 50 dece ugostiti, odnosno biti domaćin. Ovo jeste proširenje predškolske ustanove Čikajeva Zmaj, tačnije vrtića Zmaj. I ja se zahvaljujem i rukovodstvu i osoblju Pedagoške akademije, kao i rukovodstvu i osoblju vrtića Čikajeva Zmaj. Naravno, u tom trojstvu Pedagoška akademija, Čikajeva Zmaj i grad smo ovo uradili. Hvala i roditeljima na razumevanju. Deci želim puno lepih dana ovde, lepo odrastanje i naravno roditeljima da mogu da smeste decu na bezbedno mesto, u prisustvo dobrih vaspitača, a da oni mogu da rade u slobodno vreme ili da traže posao. To jeste cilj, dakle da za svu decu obezbedimo dobar i ugodan boravak u predškolskoj ustanovi, a naravno posle osnovnim i srednjim školama. Mi ćemo ovde zaposliti 4 vaspitača i 2 pomoćna radnika, oni su sastavni deo ekipe predškolske ustanove Čikajeva Zmaj i za sve to smo obezbedili novac iz budžeta za ovu godinu, tako da će finansiranje biti bez problema, kao i za decu koje će boraviti u vrtiću privatnom, dakle isti je doprinos od strane budžeta 80% od ekonomske cene koja je ustanovljena u predškolskoj ustanovi Čikajeva Zmaj. Znači svako dete je iz budžeta finansirano sa 20.000 dinara, roditeljima obavezu da plati samo 5.000 dinara i da ovde dovede dete u bezbedne, tople, lepe prostorije kao što smo svi imali priliku da vidimo.